i sestra Zorana i ja, nama je pozorište bilo druga kuća, u stvari pozorište naravno nije bilo ovde, nego je bilo u onoj zgradi gde je, to je zgrada SNAF-a bila, ne znam znate li to, pored Srbije, vi koji znate i Piroćanci stari oni znaju, i meni je ta zgrada, to ja sam sa tatom, tatu vodila na jedno, recimo, 7-8 godina pre nego da se on upokojio. Ušli smo, odnosno, sa ulice sam videla da je dvorište gdje je šninkernica onda bila i probna sala, pa se mostićem ulazilo u salu pozorišnu. Videla da je to dvorište skroz isto. Mislim, nije baš isto, tu je kafana neka, ali me jako podsjetilo, tako da smo oni i ja na kafu išli. I ta sala probna je potpuno ista i tu smo mi, pa meni je detinjstvo maltene, nisam ja tamo baš sedela celog dana, ali to nam je bilo kao druga kuća, bukvalno. Jer je tako u stvari pozorište uvek i bukvalno do zadnjeg dana bilo nešto što je, on je bio fasciniran pozorištem i to mu je bilo nešto što je apsolutno to što je Aca rekao, svaki razgovor, svaka priča, svako naše porodično slavlje, obavezno je uključivalo priču o pozorištu, sećanja neka kojih je bilo toliko mnogo. Naravno, bilo je vrlo zanimljivo biti u porodici Stoleta Mitića, on je uloge učio kući, nama je sve to bilo interesantno, pa ja znam, jednom sam i ja igrala u Nikoletini Borsaču sam igrala i bila sam presrećna kad je došao i rekao, ma ubeđuju me da ti igraš Ernu u Nikoletini Borsaču. Ja sam za to popodne naučila ulogu Erne. Prema što mi je ono dobri, on nije voleo. Čak sam razmišljala da nešto vezimo za pozorište. Pozorište je nama svima ljubav ogromna. Naše deca su od svoje treće godine redovno sa nama išli u pozorište. I gledala po celu predstavu. Deto. Apsolutno, svaku premijeru. A tada je novembra meseca, onda smo naravno zadnjih meseci, pa možda i neku godinu zadnju njegovog života, on je bio potpuno, da kažem, potpuno zdrav, ali on je bio na nogama, on je imao neverovatnu životnu energiju. Neverovatno. On je toliko, nikad nije rekao da je star, da mu je loše, da apsolutno sve on može, naravno svojim nekim tempom. Novembra smo išli zadnji put na premijeru, a on je januara premijer. Znači dva meseca pre toga. Tako da njemu je pozorište bukvalno bilo živo.